Poštovane nastavnice i nastavnici, dobar dan. Moje ime je Neda Runjo, urednica sam u izdavačkoj kući KLET i u ime izdavačke kuće vam želim dobrodošlicu na prve interaktivne webinare i nastavne materijale. Danas ćemo vam predstaviti udžbenički komplet za fiziku za šesti razred. Ono što je novina u odnosu na prethodne godine jeste da smo vas uključili ovaj put u prezentacije udžbenika time što ste nam nešto ranije postavljali pitanje i pisali vaše komentare i sugestije. Naša sagovornica će nešto kasnije na to i odgovoriti. Naravno, pored udžbeničkog kompleta i ove godine smo za vas pripremili raznovrstan i sadržajan program podrške o čemu ćemo govoriti nešto malo kasnije. Sa nama je tu danas autorka udžbeničkog kompleta za fiziku za šesti razred, Marina Radojević, i ona će nam predstaviti ovaj udžbenički komplet. Dobar dan, drago mi je da sam danas ovde. Ja ću vam predstaviti štampana izdanja fizike za šesti razred, udžbenik i zbirku zadataka, i reći ćemo par reći i o digitalnom izdanju koje prati i ove štampane. Pa možemo da krenemo. Da krenemo sa udžbenikom. Zadovoljstvo mi je i da pozdravim sve nastavnike koji prate ovaj webinar danas. Pre svega, htela bih da kažem da neki od vas verovatno su imali već prilike da rade po ovim udžbenicima izdavačke kuće KLET što se tiče fizike, tako da ste verovatno i upoznati delimično ili u potpunosti sa samim sadržajem. Pred nama je sada novo izdanje gde su unete neke manje izmene i ispravke, i ono što je novitet to su interaktivni testovi o kojima će biti nešto više reči malo kasnije. Za početak predstavit ću prvo udžbenik. Kao što možete videti, na početku svakog poglavlja nalazi se slika jedna, ilustracija koja na interesantan način može da uvede učenike u novo poglavlje. Ovde imamo priliku, kada je reč o poglavlju masa i gustina, da vidimo jednu santu leda. Pa zašto je baš ona odabrana, bit će verovatno učenicima jasno malo kasnije kada već uđu u sadržaj ove oblasti. Na početku svake oblasti nalaze se ključne reči, ishodi i jedna kratka interesantna priča. Htela bih posebno da napomenem kako bi možda trebalo pristupiti ovom uvodnom delu. Kada je reč o ključnim rečima, ja preporučujem vama nastavnicima da na početku svake oblasti ih prodiskutujete sa učenicima. Sasvim sigurno neke od tih pojmova su učenici već ranije sreli i imaju neku predstavu, možda ispravnu, možda ne, ali bi bilo dobro da čujete njihovo mišljenje, kao što recimo šta je to masa, šta je gustina, ali neke pojmove možda su im poznati, možda i nisu poznati. Svakako bi bilo dobro i o njima reći par reči, recimo poput inercije, možda i svakodnevnog života su se sreli već sa tim pojmom, i takođe da prodiskutujete ovu kratku uvodnu priču koja može biti vrlo interesantno učenicima. Kasnije ćete vidjeti kada se i vi kao nastavnik, kakav je rezultat, i sami učenici kada se obradi to poglavlje, kakav će biti rezultat i koliko je ta njihova početna predstava o ovim pojmovima bila zapravo istinita, prava, i koliko je u skladu sa onim što se u fizici definiše. Nekada neki pojmovi u svakodnevnom životu koje koristimo mi, ali i sami đaci, se razlikuju od onog što zapravo fizika kao jedna, da kažemo, stroga nauka može da ima kao svoje definicije. Tako da svakako predlažem da ne preskačete ovaj uvodni deo, da on ne služi samo eto kao jedna kratka ilustracija, nego može biti zaista jedan interesantan uvod u novo poglavlje. Što se tiče ishoda, ishodi su propisani nastavnim planom i programom, tako da će oni biti više od koristi samim nastavnicima. Međutim, kasnije kada učenici završe obradu ove oblasti, moći će i oni da se pozabavi i da vide šta su to uspeli ili šta nisu uspeli da savladaju. Ono što je možda jedna od
i najvažnijih karakteristika ovog udžbenika, rekla bih, to je da sve nove pojmove uvodimo kroz primere koji su učenicima bliski i koji se oslanjaju na njihova svakodnevna iskustva iz, bilo iz ranijeg, iz predmeta nekih koji su ranije izučavali ili bukvalno iz svakodnevnog života. To je jako važno da učenici mogu odmah da shvate zapravo da je fizika jedna primenjena nauka, da i tekako ima poprilično dobar oslonac u svakodnevnom životu, a i da te neke stvari koje su njima sada nove mogu da povežu sa nečim što oni već poznaju iz svog iskustva. Srećemo se sa tim da deca, posebno čini mi se u nekom najranijem uzrastu, možda čak i preškolskom, postavljaju svojim roditeljima mnogo nekih pitanja koje su njima, kasnije, kažem, nažalost, to se smanjuje, koje su njima interesantne i roditelji imaju poprilično problema da neke možda na izgled složene stvari objasne detetu u tom uzrastu. To i jeste glavni izazov sa kojim se mi srećemo, eto, sad u svim razredima, a što se tiče fizike, učenici počinju da izučavaju u šestom razredu. Pa i jeste jedan izazov kako neke složene pojave prilagoditi i objasniti na način koji je primeren uzrastu učenika koji pohađa šesti razred. Eto, meni se čini da smo mi poprilično uspeli u tome, a na vama je naravno da na vama i na učenicima da procenite to u potpunosti. Pored toga, svaku lekciju prate interesantni ogledi. Šta je karakteristika tih ogleda? Ja sam se pre svega kao autor držala toga da u samom udžbeniku bi trebalo u najvećem broju ponuditi oglede koji zaista mogu da se izvedu u svakoj učionici i koji ne zahtevaju neku posebnu veliku pripremu, ni neke dodatne resurse, odnosno nastavna sredstva koje škole nemaju, već da to bude neki priručni materijal koji je svima dostupan i da ti ogledi pre svega budu očigledni i efektni. Svaku nastavnu jedinicu nastavnik može da započne bilo tom uvodnom nekom pričom koja će se osloniti na neko iskustvo učenika koje imaju već iz ranijeg perioda, a može i započeti baš i nekim ogledom. Evo ovdje imamo primjer baš da vidimo ogled sa bacanjem novčića pitanje je da li će učenici baš u samom startu, iako je to nešto što bi trebalo da im bude blisko, moći da unapred odgovore kakav će biti ishod. Da li sva tela padaju istovremeno na zemlju ili ne ako se bace sa iste visine. Već verovatno će ih navesti to na pogrešan zaključak, ali naravno kasnije, zato što njihovo iskustvo, zapravo to je taj tip. Imamo dva tipa ogleda. Oni koji su očekivani, na koje će učenici već unapred moći da daju odgovor šta će se desiti, ali imamo i one oglede koji nisu baš očekivani. Na njihovo iznenađenje desit će se ono što u prvom trenutku njima ne izgleda baš logično, a to je da sva tela padaju istovremeno. Naravno, kada budu radili kasnije i kada mi objasnite da uticaj ima otpor vazduha, a da toga nema da bi sva tela zaista padala istovremeno, bit će verovatno iznenađeni, ali će se osjećati, imaći malo više samopouzdanja da krenu u dalja istraživanja. Ono što je također karakteristično da te oglede, ne baš sve, ali pojedine, prate i videozapisi koji predstavljaju snimke ili identičnih ili nekih sličnih ogleda, tako da će i to verovatno učenicima biti interesantno ukoliko niste nekada u prilici možda da izvedete oglede te učionici, da oni to pogledaju, a s druge strane verovatno će im to biti bliskije, možda jednostavnije da se i sami upuste. Ovaj ogled je jednostavan, ali ima i nekih složenijih ako pre toga pogledaju takav snimak. Šta bismo mogli još da kažemo o ovom štampanom udžbeniku? Pa ono što je karakteristično, to je zapravo ono što smo sledili tokom
dosledno to kroz ceo udžbenik, da prvo neku fizičku pojavu o kojoj je reč opišemo i dočaramo i učenicima na adekvatan način, da izvedemo određene zaključke, a tek onda na kraju da te zaključke nekako formulišemo u vidu definicija. Te definicije ne bi trebalo shvatiti suviše kruto i ozbiljno. Ima oni koje zaista moramo prosto definisati pojmove koje moramo fizičke zakone definisati tako kako je i predviđeno, ali ne bi trebalo učenici da se osjećaju suviše nelagodno i da stvaraju sami sebi presiju oko toga da to moraju da izgovore od reči do reči, već je važno da shvate samu suštinu, to je mnogo značajnije, pa i ja, već će znati oni šta je bitno, da zaista moraju da reprodukuju, ali ove neke druge definicije više treba da shvate kao neki izdvojeni, sažeti zaključak, zaključak koji se odnosi na temu, odnosno neku fizički zakon i veličinu o kojoj je bilo u prethodnom tekstu reči. Takođe, udžbenik prate i adekvatne ilustracije, dakle, osim toga što smo se trudili da u svim segmentima udžbenik izgleda i da bude jasan, da bude pregledan i da te ilustracije koje isto bi trebalo da izgledaju lepo, ali da imaju i svoju svrhu, da se to ne pretvori u neku slikovnicu, već u nešto što je korisno učenicima i na osnovu čega će moći jednostavnije i lakše da savladaju, ajde kažemo, predmet za koji mnogi kažu da je težak, jer se to sve zavisi od toga kako mu pre svega pristupimo. Takođe, svaku temu ili svaku lekciju prate i rešeni zadaci. Ovde moram da skrenem pažnju, mi imamo naravno i zbirku u kojoj ima veliki broj i rešenih i nerešenih primjera, odnosno primjera za samostalni rad. Međutim, zgodno je da posle svakog dela damo primjer jednog jednostavnog. U udžbenicima se nalaze uglavnom vrlo jednostavni zadaci. Kad se već obradi neka nastavna jedinica, da učenici zapravo zajedno sa nastavnikom mogu da to provežbaju kroz taj najjednostavniji primer. Zašto je to posebno važno u šestom razredu? Princip rešavanja zadataka iz fizike donekle se razlikuje od onoga na što su učenici navikli u matematici. Znači, tu postoji određeni postupak, pa pisanje mernih jedinica. Dakle, postoje izvesna pravila koje je ipak važno da učenici već na samom početku savladaju na način koji je adekvatan i zapravo što se tiče njima će biti najkorisniji i pomoći će im mnogo u daljem izučavanju fizike. Zbog toga sam i ja kao autora i moji naravno saradnici se trudili da to nekako približimo učenicima, pojasnimo, da to bude jednostavno, ali za njih shvatljivo i prihvatljivo i da od samog starta krenu tim nekim dobrim putem. Moje iskustvo neko govori da ono što u samom startu nauče pogrešno nekako mnogo duže traje nego što ono što brže zaborave ono što je ispravno nego što je pogrešno. Ne znam koji je to princip, ali taj princip svakako funkcioniše. Zbog toga bih ja toplo preporučila sa nastavnicima i oni sami verovatno znaju da na to posebno obrate pažnju i da u samom startu insistiraju na tome da te neke osnovne stvari se usvoje baš na pravi način. Takođe, u samom udžbeniku postoji i neki dodatni sadržaj koji su označeni kao saznaj više. Nije neophodno, nije obavezno da se oni na samom času obrađuju, nije obavezno ni da se učenici njima bave, ali ja pouzdano znam da neki od tih sadržaja su učenicima interesantni čak nego i oni iz samog gradiva. Tu mogu pronaći različite zanimljive stvari koje se odnose na samu oblast koju izučavaju, ali takođe može biti možda i neki deo koji zahteva viši nivo ili matematičkog znanja ili nešto što će učenike očekivati tek u kasnim razredima iz fizike, ali nije zgodno za one koji imaju više interesovanja što se tiče fizike da se sa tim upoznaju, evo i na ovaj način u samom udžbeniku.
Pored toga, posebno u šestom, ali i u sedmom razredu, takođe mogu da kažem toga, smo se pridržavali da određene zakone ili prikazivanje različitih fizičkih veličina ili njihovih razlika predstavimo ovako grafički u vidu panelnog prikaza. Ovde imamo priliku da vidimo panelni prikaz podele fizičkih veličina na vektore i na skalare, pa koja je razlika među njima. Mislim da na ovakav način, posebno učenici koji su vizualni tip, mogu lakše da usvoje to gradivo. A korisno je u više navrata. Evo, ovde nemamo to prikazano, ali vam ja skrećem pažnju, recimo, kada govorimo o razlici između mase i težine. To je nešto sa čim učenici, da ne kažem muku muče, ali prosto te pojmove nekako mešaju, ne razlikuju na pravi način, iz razloga zato što u svakodnevnom životu mi retko kada koristimo termin masa, nego govorimo težina, a u stvari postoji razlika i taj panelni prikaz, eto baš taj, skrećem pažnju na taj, može možda i više od samog teksta da učenicima pojasni u čemu je tu razlika. Ima toga više i kod podele kretanja i tako dalje. Uglavnom, svakako čini mi se jedan dobar način da pored toga što su učenici pročitali u samom tekstu, o čemu su razmišljali, da posle to nekako te kockice im se slože u glavi ako pogledaju ove panelne prikaze. Svuda gde ima potrebe, različite vrste podataka ili podela fizičkih veličina, mernih jedinica i tako dalje, prikazane su i tabelarno, to je opet jedan od načina da se pregledno prikažu neke stvari. Pa ja bih recimo skrenula pažnju i na onaj deo gde govorimo o gustini, gustina različitih substancija, lepo je prikazano to kroz tabele, pa kada govorimo, sad to je u saznaji više, ali o jačini gravitacionog polja na različitim planetama i tako dalje. Uglavnom ima dosta toga kroz udžbenik, vidjet ćete vi, već naići ćete na to, ali opet, kažem, potrebno je da i sam način na koji je udžbenik napisan, da taj prateći sadržaj se dobro uklopi i da se učenici u tome dobro snađu, da se ne napravi neka zbrka, da oni ne znaju čemu šta služi, nego da imamo, da pratimo jedan sled koji je prirodan i koji je svojstven nekom lakšem usvajanju znanja. Na kraju svake oblasti nalazi se i ovaj deo koji se zove ukratko, kratak pregled onog što su naučili učenici. Uglavnom su to izdvojene neke definicije. Ja svaki put kažem, skrećem pažnju na to, možda je potrebno, možda i nije potrebno, da nikako nije dobro da učenicima baš taj deo bude omiljeni deo udžbenika, odnosno kad krenu, ako treba da se pripremaju za neku kontrolnu vežbu, da okrenu tu poslednju stranu, nauče te definicije ili još te gore, naprave neke puškice i misle da su s tim nešto uradili. Bolje ništa nego samo tako, zaista, ali s čemu onda to? Pa jeste zgodno ovo na kraju ukratko, da sami sebe možda malo istestiraju i da kad već prođu sve, bilo detaljnije, bilo manje detaljno, ali ipak kad prođe to gradivo kroz sam udžbenik, da pogledaju i to ukratko, pa da vide šta možda će tu na najbrži način moći da prepoznaju šta jesu ili šta nisu možda savladali, šta su propustili u tom svom radu. Pored toga, opet moram da se vratim, kažem, imamo i zbirku zadataka sa detaljno rešenim primerima, testovima, zadacima, ali u samom udžbeniku imamo izvesna pitanja i zadatke. Na kraju svake oblasti neki su ilustrovani, neki ne, a i razlikuju se od onih koji su dati u zbirci zadataka. Pre svega po čemu? Zato što su ovde očekuje da odgovori budu u vidu
eseja esejskog su tipa, znači otvorenog tipa. U prvom izdanju, i baš iz tog razloga, pošto na neka pitanja je moguće odgovoriti možda ne baš tako precizno ili na više načina, smatrali smo da to treba da ostanu ti odgovori otvoreni i da sami nastavnici provere da li je to ispravno ili nije. Međutim, ipak se ukazala potreba da je dobro dati smernicu i učenicima, možda i nekim mlađim nastavnicima, i da tu treba da se nađu i odgovori, pa evo ovako izvrnuti ovi odgovori tu postoje, i onda ukoliko učenici samostalno rade, onda će moći da dođu do odgovarajućih odgovora. I takođe, na kraju svake od ovih oblasti nalaze se QR kodovi za kratke digitalne testove. A recite nam, kakvi su to digitalni testovi koji se nalaze na QR kodovima? Ovi digitalni testovi su potpuna novost u ovom udžbeniku sada. Dakle, uradili smo ih sada prvi put i ja ih toplo preporučujem i učenicima i nastavnicima. Mislim da su, vi ćete naravno opet prosuditi, ali vrlo interesantni i moći će brzo, efikasno da se provere znanja koje su učenici stekli u oblasti koju su obrađivali. Posebno u vreme sada digitalne ere, biće zabavno učenicima verovatno i prihvatljivije mnogo, zato što mogu te testove raditi i na kompjuteru, laptopu, na mobilnom telefonu, tako da em je brže, efikasnije i mogu na adekvatan način da se spreme i da provere neko svoje znanje i pred testove koji ih čekaju u školi. I mi ćemo sada imati prilike da vidimo jedan primer iz primer iz oblasti mase i pritisak. Šta bih htjela da kažem? Imamo jedan kofer, jednu torbu koja je postavljena na podlogu, prvo horizontalno, a posle je postavljena svojom drugom stranom. I potrebno je, zahteva se od učenika, sad je to već malo i pomereno, zahteva se od učenika da procene u kom slučaju će biti veći pritisak ili težina, odnosno šta se dešava sa pritiskom, odnosno s težinom. Drugi zadatak se takođe odnosi na pritisak. Potrebno je da dođu do tačnih odgovora. U ovom slučaju naznačeno je da imaju dve mogućnosti da dođu do tačnog odgovora ukoliko deluje sila određenog intenziteta na površinu određenog intenziteta. Sad ovde imamo primer kada su dva odgovora tačna i šta se dešava, to bih htela malo i da prokomentarišem i da dam možda neko uputstvo i učenicima. Naravno, pre svega sada nastavnicima, to će oni preneti i svojim učenicima. Znači, postoji zadaci koji imaju jedan tačan odgovor ili više, samo je potrebno, ukoliko ima više, to je naznačeno, potrebno da se pažljivo pročita tekst. Kako su odabrani ovi brojevi konkretno? Znači, čega smo se držali kad je reč o ovim interaktivnim digitalnim testovima? Da učenici to mogu relativno brzo, bez upotrebe kalkulatora, olovke i sveske, trebalo bi naravno ovi vešti da brzo dođu do tačnog rešenja i da ga označe. Znači, ovi zadaci ne iziskuju, koliko je reč o zadacima, ne iziskuju neki dug postupak, već se može, kažem opet, ovi možda napredni učenici mogu većinu pitanja da odgovore odmah. Osim toga što oni vežbaju svoje znanja iz fizike koje su stekla kroz ove testove, oni vežbaju i svoje matematičke znanja. S obzirom da smo sve više, živimo u eri kad smo sve više i više oslonjeni na te neka pomoćna sredstva, na kalkulatore i kompjutere, što je dobro s jedne strane, ali nije dobro zato što zapostavljamo malo i te neke druge svoje, odnosno učenici, pre svega mladi, deca, te druge svoje sposobnosti ne razmišljaju dovoljno, ne pišu dovoljno, tako da onda kombinacija i ovih štampanih udžbenika i digitalnih i različite vežbe ovog tipa mogu i tekako da im pomognu, ne samo, ja uvek kažem, ne samo u savladavanju gradiva fizike, nego će im onda biti mnogo jednostavniji da rešavaju i druge zadatke iz matematike,
iz drugih oblasti, prosto najbitnije, zaista najbitnije da nauče da razmišljaju. A evo i ovi testovi im u tome pomažu. Osim ovih primjera koje smo ovde videli, htela bih još da kažem da postoje različiti tipovi tih interaktivnih zadataka. Dakle, to nije samo ovaj višestruki izbor gde učenici biraju jedan ili više od ponuđenih odgovora. Tu imamo primere gde mogu da spoje različite pojmove sa nekim primerima iz svakodnevne fizičke zapravo veličine, sa nekim primerima iz svakodnevnog života, fizičke veličine i merne jedinice i tako dalje. Dakle, mislim da će biti vrlo interesantno učenicima, a pre toga biće interesantno nastavnicima, a biće interesantno i roditeljima. Ja moram da napomenem, imala sam primer da je jedan roditelj kad je dobio udžbenik i zbirku pre svega uzeo, praktično oteo svom detetu, jer mu je bilo interesantno da proveri sam koliko to zna. Tako da, eto, to je materijal je tu, pa naučite učenicima je i na nastavnicima da kroz sve to prođu. I samo još jedna napomena tehničke prirode, važno je kad se popunjavaju baš u ovim interaktivnim zadacima, da se drže učenici onog uputstva ako treba pisati ćirilicom, da upišu ćirilicom to, ako treba decimalni broj, da pišu zarez, a ne tačku, zato što kako smo mi predvideli da bude rešenje, onda će se pokazati baš u tom obliku. Ukoliko recimo umjesto zareza stave tačku u decimalnom broju, dobit će pogrešan rezultat. Ništa strašno, oni će moći, ako tri puta pogreše, oni mogu da vide šta je tačan, šta je da dođu do tačnog rezultata, odnosno imaju opciju da pogledaju tačan rezultat, ali eto da obrate pažnju na te neke sitnice. Malo opširnije samo o ovim digitalnim testovima, interaktivnim, zato što smatram da je to nešto novo i da će biti interesantno. I svakako učenici. Je korisno bilo pojasniti, svakako da. I približiti nastavnicima na koji način funkcionišu. Ali sad ćemo ipak da se vratimo na papir i olovku pa da čujemo kako je koncipirana zbirka zadataka i šta se to u njoj nalazi. Tako je, kao što sam i rekla, nikako ne sme da se zapostavi papir i olovka. Jako je to važno da deca vežbaju, da rešavaju posebno u fizici, da sami reše zadatke, da napišu čitav postupak, to je od izuzetnog značaja. Zaista i nastavnici bi trebalo bi na tome da insistiraju. Što se tiče zbirka u potpunosti prati udžbenik i to moram da istaknem zato što to nije uvek zaista tako i smatram da je to jedan od kvaliteta i prednosti, jer se dešava ponekad da udžbenik ima jedan koncept, zbirka nekako drugi, pa se čini i učenicima i nastavnicima da tu baš i nije uspostavljena prava veza. Da bi se to i dokazalo da je tako, na početku svake oblasti, dakle, mogu učenici koristiti udžbenik zasebno i zbirku, ali ako krenu od zbirke, nikad ne treba da krenu od rešavanja zadataka, moraju prvo da savladaju teoriju, ali kad krenu sa provežbavanjem zadataka i rešavanjem testova, zbirka im ova omogućava da opet na samom početku svake oblasti se podsete na sve te stvari teorijske koje su naučili u udžbeniku. I to imamo u vidu podsjetnika. Pored toga, sve one formule koje su koristili u datoj oblasti i koje smo uveli kroz različite lekcije, ovde su izdvojene na jedno mesto i to je opet vrlo praktično. Iako su nešto zaboravili, ne mogu oni u startu odmah sve to da memorišu i ne treba da se trude da odmah sve memorišu. To će tokom postupka izrade zadataka samo po sebi doći. A pored toga, ono što je takođe važno, tu se nalaze i različite matematičke transformacije koje se koriste u fizici. Naravno, toga će biti sve više i više kako odmiču godine, to jest kad prelaze dalje u sedmi i osmi razred. I osim toga, ukoliko imamo i neke podatke koje smo koristili u toj oblasti, poput evo ovih gustina, recimo ako je reč o petoj oblasti gde govorimo o gustini, tabela koja se nalazi u udžbeniku nalazi se i u zbirci zato što te podatke o gustinama različitih substancija koriste u izradi zadataka. Dakle, ovdje im je na jednom mestu sve što im je potrebno za izradu zadataka, samo treba da sami krenu i da vežbaju. Eto, to je
to je najvažnije. Zbirka, inače, u prvom delu svakog poglavlja nalaze se testovi sa različitim, da ne dužim sada, ali zaista sa različitim tipovima zadataka. Ja to kažem, sve su popularniji ovi testovi sa višestrukim izborom. Naravno, to je najjednostavnije i proveriti i uraditi. Nekako i učenici to najviše vole, zato što ako imamo tri odgovora, to je verovatnoća 33% da pogode, pa je to već dobro. Međutim, ako se ti testovi osmisle tako da oko svakog tog ponuđenog ili bar od nekoliko ponuđenih odgovora, oni moraju da se malo porazmisle, jer ima i onih koji nisu tačni, a liče da jesu. Tako da, evo, nastavnici će već videti kad izanaliziraju ove zadatke da tu svuda zapravo smo razmišljali o svakom detalju i da učenici i kroz ovakvu vrstu testova mogu dobro da provere svoje znanja, a da ne govorimo o onim pitanjima tipa gde treba nešto oni da dopune, da docrtaju, da povežu neke pojmove. Ima dosta toga, kažem, zbirka je interesantna i hoću da naglasim, neko bi možda rekao i preobimna, nije neophodno da se svaki zadatak uradi. Zaista, i to ne treba ni nastavnici ni učenici da shvate da sve što tu stoji treba. Treba napraviti neki odabir prema afinitetu. Naravno, nastavnik bira prema sopstvenom, prema učenicima. Zavisi, nisu sva odeljenja ista, nisu svi učenici isti i treba napraviti samo adekvatan izbor, a kažem, ponuđenog materijala je dosta. Pored toga, tih testova imamo i zadatke koji su najpre postupno rešeni, detaljno rešeni, i to je, kao što sam rekla kad sam govorila o samom udžbeniku, bitno je da učenici nauče da ispravno rešavaju te zadatke iz fizike. Znači da imaju da dobro prvo pažljivo pročitaju sam tekst, da onda znaju da zapišu te podatke. U fizici se nikad zadatak, gotovo nikada, ne kreće odmah od formule. Znači moramo da zapišemo prvo podatke, pa evo, da podvučemo eventualno te podatke, da razmislimo koju formulu treba upotrebiti i onda dalje, tu imamo i niz nekih matematičkih transformacija, zavisno od težine samih zadataka. Osim toga, ove zadatke prati i tekst, što je isto važno, dakle da ne budu samo ispisane formule i brojevi, nego učenici na početku, posebno u šestom razredu, to je neophodno, moramo na neki način da im pomognemo i da im razjasnimo i same te pojave o kojima, da oni to dovedu u vezu sa nekom pojavom, a ne samo sa formulom, i da mehanički rešavaju, i ako se budu time iole ozbiljnije bavili, onda kasnije im to više neće predstavljati neki problem. I sad još jedna napomena, možda više za nastavnike, pošto se s vremena na vreme polemiše sa tim kako se zapisuju bilo neke formule ili pre svega merne jedinice koje imaju razlomak u sebi, na primjer metar u sekundi. Da li horizontalna crta isključivo da se koristi ili može i kos? Pa evo, u udžbeniku i zbirci imate pravi primer. Mi kad pišemo u tekstu samom, je kosa crta iz kog razloga? Zato što nema potrebe da se bespotrebno gubi neki prostor i ostaju praznine, to i vizualno bolje izgleda. Kada se zadaci rešavaju, koristi se horizontalna crta. Šta je ispravno? Znam da to neke nastavnike interesuje i da se to ne polemiše samo među nastavnicima, nego generalno i šire. Šta je ispravno? I zato, eto, moja možda i dužnost da to kažem. Ispravno je jedno i drugo. Dakle, niko nema pravo da zameri nikome što koristi kosu. Ali se preporučuje, ako učenici rešavaju samo zadatak, ako ga rešavaju na tabli u svesci, da pišu horizontalnu crtu, jer tu nema potrebe da baš toliko štede prostor kao u štampanom delu. Međutim, jedno i drugo je u redu potpuno. I posle tih potpuno rešenih zadataka slede zadaci za samostalni rad. Tu ima različitih tipova, različitih težina, označeni su ili bez oznake ikakve, žuto ili žuto sa plus, znači osnovni nivo, nešto zahtevniji i najzahtevniji. Ne morate ni toga, mislim, nastavnici ne moraju ni toga da se slepo drže. Nekada je to, i to može biti relativno šta je kome teže ili lakše, ali svakako to jeste neki orijentir. Ove zadatke koji su označeni kao najviši nivo, nije preporučljivo da daju nastavnici učenicima na kontrolnim vežbama, ali dobro, kažem opet, oni neka procene sami kakvo je odeljenje.
Za ove, što se tiče ovih zadataka, nemamo detaljno rešenje, bila bi zbirka onda od 500 strana, to ne bi imalo smisla, ali zato imamo rešenje na kraju i učenici mogu da provere krajnje rešenje. Ukoliko ne mogu da dođu do njega, tu su nastavnici svakako kao dodatna podrška. Pored toga imamo i zadatke povremeno u samoj zbirci. Se javljaju i zadaci sa PISA testova, to smo mi prvi uveli s obzirom na loše rezultate koje su naši učenici imali na tim testiranju. To je inače međunarodni program za procenu učeničkih postignuća ukoliko neko nije upućen i sprovodi se svake treće godine na uzrastu od 15 godina. Ima nekoliko interesantnih primjera, videće već i sami učenici i nastavnici koji je princip tih testova, razlikuju se donekle od onoga na što smo mi navikli, pa nije loše ni da se u to uputimo, a da se i oni sve više i više rade u nekoj digitalnoj formi, pa ovo već je, da kažem, polako odlazi možda i u istoriju ovaj tip. I eto, to je što se tiče same zbirke i tih zadataka. I na kraju zbirke nalaze se laboratorijske vežbe. Opet moja topla preporuka svim nastavnicima, nezavisno toga da li imaju ili nemaju opremljene laboratorije, svakako će moći nešto od ovoga da urade. I jako je korisno da učenici, osim tog teorijskog znanja, pa s druge strane praktičnog u smislu rešavanja zadataka, da imaju ovo bukvalno, da razvijaju i ove veštine, da kažem, manuelne, izvođenje tih nekih jednostavnih eksperimentalnih vežbi, merenja. Ova zbirka im je od pomoći u smislu da imaju i teorijski podsjetnik, da imaju definisane zadatke koji stoje pred njima, potreban pribor. Tu su date tabele u koje treba samo sa mernim jedinicama da upisuju podatke. Znači, olakšano je i nastavnicima i samim učenicima, ako ne mogu da izvedu sve vežbe koje su predviđene nastavnim planom i programom, sigurno mogu neke od njih, jer svako ima hronometar, svako ima lenjir, možda neki magnet i magnet u početnom delu, sad za oglede ovde baš nemaju ovim eksperimentalnim vežbama, tako da je moja topla preporuka da se nešto od toga svakako uradi. Sa tim se ova zbirka završava. Hvala Marina, samo bih još jedan kratak osvrt da napravimo na digitalni udžbenik. Pomenuli ste da uz štampani udžbenički komplet postoji i digitalni. Tako je. Štampani udžbenik prati i digitalni udžbenik. Digitalni udžbenik se takođe oslanja na taj štampani, međutim on je obogaćen i različitim multimedijalnim sadržajima. Osim ovih digitalnih testova, tu se nalaze i različite animacije, simulacije, kratki filmovi, nešto što svakako oplemenjuje taj udžbenik i pruža jednu novu dimenziju i učenicima, a i nastavnicima novu mogućnost za rad i za obradu svega onoga što je predviđeno nastavnim planom i programom. Hvala, uskoro ćemo se vratiti ponovo na razgovor sa vama. Sada ćemo samo par minuta posvetiti predstavljanju naše podrške nastavnicima. Kao i do sada, za vas smo pripremili globalne i operativne planove i dnevne pripreme. Pored toga, takođe jedna olakšica prilikom kreiranja testova jeste testomat, odnosno naša velika baza zadataka u kojoj ćete zadatke moći da pretražujete prema razredu, oblasti, ishodima i na taj način da kreirate veliki broj različitih testova za svoje učenike. Ovo je veoma korisno jer je baza zadataka jako velika i nećete morati da ponavljate iste testove, već ćete moći da kreirate mnogo, mnogo više grupa i da testove prilagođavate da budu po meri vaših učenika. Ono što je novina ove godine jeste pedagoška sveska, odnosno jedinstven alat koji će vam olakšati vođenje pedagoške dokumentacije u skladu sa zakonskom regulativom. U okviru pedagoške sveske moći ćete da beležite postignuća učenika i pratite proces njihovog napredovanja. Ono što je jako bitno pomenuti za pedagošku svesku jeste da su svi podaci učeniku potpuno zaštićeni i da ćete samo vi kao nastavnik imati pristup tim istim podacima. Osim praćenja postignuća, ono što takođe vaša pedagoška sveska može da sadrži jeste nastavni kalendar, raspored časova, neki dodatni nastavni materijali ili neke vaše lične zabeleške, tako da će i ovo biti sigurno nešto što ćete voleti da koristite u nastavi.
Ono što vam je već poznato jeste Obrazovna akademija, tako da ćete i ove školske godine biti u prilici da pratite 10 novih webinara na kojima ćete slušati o 10 novih aktuelnih tema iz oblasti obrazovanja i imati mogućnost da razmenite mišljenje sa 11 stručnih sagovornika. To bi bilo to. Na početku sam pomenula da smo vas pitali za vaše mišljenja i komentare, sugestije, tako da ćemo sada neke od njih pročitati, a naša autorka će i odgovoriti na iste. Pa da vidimo. Za početak, Marija Miljković nam piše sledeće. Ja već dugo koristim vaše udžbenike. Jedina moja zamerka je bila što u ovim udžbenicima koje sada koristim za šesti razred nisu bile odvojene lekcije vezane za dužinu, površinu, zapreminu i vreme. Sada vidim da ste to odvojili. Sviđa mi se to što ima puno ogleda i vizualno lepo izgledaju. Hvala Marija. Što se tiče samog sadržaja i lekcija, pre svega diktira ih nastavni plan i program. Tako da nigde u planu i programu i nemamo odvojeno lekcije o dužini, zapremini i površini. Međutim, to jeste neki deo koji se izučava u matematici i trebalo bi da se oslonimo na matematiku, ali nisu čak uvek, ne znam da li su trenutno, nisu čak ni bili usklađeni planovi što se tiče fizike i matematike. Pa nešto što koristimo u fizici će se koristiti tek kasnije u matematici i to jeste problem. E sad, što se tiče same organizacije, eto, mi smo se trudili da na najbolji mogući način nekako i te lekcije selektujemo, da to učenicima bude pregledno i da im bude od koristi i svrsishodno i da uklopimo u sam nastavni plan i program. A što se tiče ogleda, već sam o tome govorila, da sada ne dužim, i moje je mišljenje da učenici bez tih ogleda, prosto ta nastava je nekompletna, nepotpuna i da to treba izvoditi, ne samo što to daje novu dimenziju, što je učenicima to pre svega interesantno i što u tom trenutku kada izvedu ogleda, onda tek počinje možda i njihov pravi proces i razmišljanje na datu temu, tako da u svakom slučaju zahvaljujem na ovom mišljenju, a eto, trudit ćemo se i dalje da bude to kako treba. Hvala Marina, da vidimo sledeće. Jelena Petrović iz Knjaževca kaže da bi bilo lepo da udžbenike ubacite projektne zadatke ili neku vrstu istraživanja nakon svake oblasti. Šta vi kažete za ovo? Jelena, pre svega hvala na predlogu. Svakako ćemo razmotriti ovaj vaš predlog. Ne mogu da kažem da o tome nismo i ranije razmišljali, zapravo i ja sam razmišljala na tu temu. Znam da to jeste aktuelno i da sad većina udžbenika ima tako neke još u nižim razredima osnovne škole, neke projektne zadatke i da kažem neka manja istraživanja. Međutim, s obzirom na to da u osnovnoj školi, a i kasnije u srednjoj, ima dosta izbornih predmeta koji su uglavnom bazirani na tim baš istraživačkim nekim, nazovimo tako. To zvuči ozbiljno, ali eto, primereno tom nekom nivou osnovne škole, bazirani na tom istraživačkom radu, uslovno rečeno, i na tim projektima. Nisam sigurna da ima dovoljno vremena, s obzirom da su nastavni planovi preobimni, da se preterano mnogo bavimo time i na redovnim časovima fizike. Ali svakako prostora ima. I da li je potrebno da se to nađe i u samom udžbeniku? To su prosto samo neke ideje. Svako odeljenje je za sebe, svaki nastavnik je za sebe, tako da ukoliko ima vremena, obično to iziskuje više vremena. Sama priprema, podela na grupe, prezentacija, i postavlja se i pitanje koliko se tu vremena prođe. I da li će ostati dovoljno vremena da učenici savladaju neke osnovne stvari, bazične, koje su njima neophodne zapravo za taj dalji rad. Tako da ja svakako da tu u onoj meri u kojoj je moguće da se to izvede u školi i na nastavi, da li ćemo mi ubaciti udžbenik kasnije, vidjet ćemo, ali nastavnici svakako imaju punu slobodu i veliki izbor tih tema. Ja mogu samo, evo što se tiče šestog razreda, da dam neke ideje koje mogu možda biti od koristi nastavnicima i oni svakako mogu da ih realizuju ukoliko smatraju da su adekvatne. Recimo, početna, ona prva oblast, uvod u fiziku, gde imamo vezu između fizike, primjenu zapravo fizike u različitim oblastima života, i u medicini, i u tehnici, i u računarstvu i tako dalje. To je nešto vrlo interesantno i može da se baš
izvede u vidu nekog malog istraživanja ili projektnog zadatka, ali bih ja pre svega preporučila da se to možda uradi na kraju godine, kad već učenici se malo bolje upoznaju sa fizikom, jer u samom startu oni ne mogu ni da pronađu gde se ta fizika primenjuje kad nemaju pojma o fizici. Znači, eto, to je jedna ideja. Ili u oblasti u kojoj se govori o merenju. Jako je interesantno, to nezavisno kako god da se zvalo, da li projekat ili istraživački rad, da se učenici malo pozabave istorijatom merenja i mernih jedinica od onog perioda kada su se koristile te neke ili stopa ili lakat ili već imaju već neke naznake u samom udžbeniku, a onda da im nastavnici daju ideju i da oni realizuju neki projekat na tu temu, bilo da je reč o razvoju tih mernih jedinica što se tiče za dužinu ili za masu, jer je to nekako najadekvatnije. Ili u oblasti poslednjoj oblasti kada govorimo o fluidima, recimo princip rada vodovoda je zasnovan na nekim zakonima koje oni izučavaju sad u 6. razredu, pa eto, i to je jedna interesantna tema, da krenu od rimskog vodovoda i da naprave neki istraživački rad. Eto, ima ideja mnogo, ja sam sad navela neke primere i preporučujem da nešto od toga nastavnici realizuju. Iz prve ruke smo dobili odmah nekoliko primera za projekte, da. Tako da za početak može da posluži. Da. Da vidimo sledeći komentar. Muzafera Sijović piše da su dobro osmišljeni udžbenici i prilagođeni lakom snalaženju učenika prilikom učenja. Hvala Muzafera. Pa evo, trudili smo se, kao što sam rekla, i baš to je jako bitno da, što sam već tokom ovog izlaganja i rekla, da ne bude udžbenik takav da učenik ne zna odakle da krene, nego da prosto ima jedan tok koji može učenika da dovede do onog očekivanog ishoda. Da vidimo sledeći, ovo su još neke pohvale. Olivera Krstić kaže udžbenik je odlično odrađen. Što se tiče zbirke zadataka, i ona je takođe odlično odrađena sa dovoljno urađenih primera i dovoljno primera za samostalni rad. Sve pohvale autoru. Hvala Olivera, da, dovoljno i previše kao što sam rekla, ali na vama je da napravite pravi izbor, ali važno je imate dovoljno materijala, pa onda u skladu sa vašim afinitetima odaberite ono što smatrate da je najneophodnije. I to je to što se tiče vaših komentara za večeras. Hvala Marina i na predstavljanju udžbenika i na odgovaranju na ova pitanja i komentare. Hvala i vama i hvala i nastavnicima koji prate ovaj webinar i nadam se da će biti prilike da se ponovo vidimo i da odgovaramo na neka nova pitanja ili da predstavimo neko novo izdanje. Hoće sigurno. Hvala svima koji su pratili webinar, kao i onima koji su uzeli aktivno učešće u njemu. Čuli ste i autorku. Slobodno pišite nam, postavljajte pitanja, vrlo rado ćemo odgovoriti na njih.